Razlog okupljanja, samo 68 godina mature. Pre 68 godina maturirali smo kod razrednog starešine profesorke Nade Daskalović. I danas se okupljamo da obeležimo 68 godina naše mature. Ali, nažalost, dosta ih je preminulo, neki su bolesni, ne mogu da dođu i nas je svega ovde šestorica došlo. Koliko imate godina? Ja imam 89. Svaka čast. I kakve su utisci sada, bez obzira koliko vas je ostalo, ali kakve su utisci videti se sa generacijom posle toliko godina? Pa sećamo se, mi sada pričamo o onome što je bilo, kakve smo profesore, mi smo imali divne profesore, pričali smo anegdote, ja si uvek sa profesorima zbiju neku šalu, rade na koji način i kako to činimo, kako smo činili. I danas učenici to rade, nekih osuđuju. Ja se sećam mnogo šala ovde svojih profesora i moram da kažem da smo imali divne profesore, da smo dosta dobro radili, da su svi, veliki procenat je završilo fakultet, završilo Akademije vojne. Niko nije ostao da ne završi posle srednje škole fakultet skoro. Tako da je bilo generacija koja je odlično igrala fudbal. Prvaci Srbije su bili. Coa, Bec, Crnja. Coa je bio, to je Aleksandar Stojanović. Vidanović, Aca. On je bio onda Zvonko Čavdar. To su košarkaši bili koji su naša generacija, koji su bili najbolji u Srbiji. Profesore, da ih ne ređam sada, prvo direktor Živko Cenić je bio, profesor Nada Daskalović predavala srpski jezik, poznata koja kada smo maturu imali, polagali, treba da položimo, da se slikamo svi maturanti, ona je od svog supruga ili komšiluka našla 25 mašni za 25 maturanta. I mi smo svi sa mašnama bili, a došli sa sela, došli sa opancima, gumenim ili šunugle, cokule neke i mašne smo vezali i smejemo se i danas kako mi to danas izgledamo, kako smo onda izgledali. Mnogo se toga promenilo i kada je obrazovanje u pitanju. Pirot je toliko promenjen. I Pirot je napredovao u svakom smislu i grad je potpuno drugačiji. To se ne da se uporediti. Ja da počnem da pričam o Pirotu kako izgledao onda, kako sada. Prosto kad ulazim u Pirot, jako sam stanovao, živeo, čekao hranu iz babušnice, autobus kada treba da stigne. Tečno sam, Nikoličina kafana je bila ovde na uglu, to oni stari Pirotjanci znaju, gde je ona bila. Mi smo Pirot znali ispod malog nokta, što kažu, imali Pirot. A danas kad sam došao, ne mogu se snađem gde je dom armije, ne mogu se snađem gde je hotel, koji hotel, tu je pijaca bila. I Pirot je toliko promenjen, a danas kad sam pa putovao od Niša, Nišavskom dolinom, ovim putem, ja za malo da pitam sebe da li nisam zalutao. Novi put, nova trasa, nisam tim putem prolazio do sada, nego sam onim putem išao kojim se do sada ranije išlo. Tako da sam oduševljen ovim što je Pirot učinio. A Pirotska gimnazija ne da je ostavila utisak, nego koliko je doktora nauka bilo. Iz Pirota u Nišu je samo, ja sam malo pre pričao kao vic, Pirotjanci su pozdravili Niš jednom sa 25 doktora koji su radili u Nišu. Iz Pirota. A pre svega ja sam se i našalio pa sam rekao kad bi babušnički profesori, doktori nauka koji su Pirotsku gimnaziju završili, preselili se da otvorimo fakultet u babušnici, bio univerzitet, nije fakultet. To znači da su svi završili fakultet, našli se na mnogim mestima, ali danas su dosta njih pokojni i danas mi okupljamo se da se sećamo tih ljudi, da se sećamo Pirotjanaca, takmičara iz Pirota, Šerifa, Ćirića, koji su uvek bili šampioni za matematiku, Todorovića i tako redom. Kako vi obeležavate vašu godišnicu mature? Pa mi smo se okupljali i okupljamo se, u početku je bilo po 5 godina, 10, kad smo bili mlađi. A kako su godine prolazile, počeli smo svake godine da se okupljamo. I bilo ih je nas preko 130, naša gimnazija se upalila te negde 50 godina i mi smo bili ona zgrada, zvali smo je onda Udba Ozna. To je preko puta gimnazije na uglu, ne znam šta je sad u toj zgradi. I mi smo bili po 20-30 učenika, male su kancelarije te Udbe. Tu smo imali gimnaziju, završili smo gimnaziju tu. Okupljali smo se stalno, ali je sve manje i manje i evo danas smo došli da budemo svega šestorica na okupljenju ovdje.